Program na vašem studiju B. Sa posebnom radošću čitavog jutra iščekujemo ovog gosta. Mnogo hvala što si ovde, Aleksandre. Hvala što si došao. Pre svega hvala na tome što si pročitao 300 knjiga u prethodnoj godini. Moj gost je čitalac godine tu nagradu i čitalačku značku. Dobio je u 97. rođendanu u biblioteke grada Beograda. Ja predlažem, ako se slažeš, Aleksandre, da zajedno pogledamo taj prilog i da onda proverimo kako se dolazi do toga da se skoro svaki drugi dan po neka knjiga nova uzima. Može? Ajde. Kultura čitanja bila je, jeste i bit će jedan od primarnih zadataka svake kulturne politike. On je element koji čini naš život drugačijim, kvalitetnijim i boljim, ocenjuje zaposleni u gradskoj biblioteci. Od nekoliko desetina hiljada ljubitelja knjige u prethodne godine nije bilo lako odabrati one koji će poneti nagradu za najbolje među jednakima, ali oni su ipak pročitali najviše i zbog toga su zasluženo nagrađeni. Počeo sam sa čitanja registarskih tablica škola, pa do bilborda, reklama. Kad je mama videla da sam se zainteresovala za to, pravili smo zajedno od plastelina i gline slova i svakog dana smo vežbali, pa sam s godinama sazrevao i počinjeno da čitam sve ozbiljnije, zbiljnije knjige, znači od slikovnica do manjih knjiga, do 50 stranica, pa onda ove veće, pa sada i veće knjige. Svaka nagrada je značajna za onoga koje dobije, ali ova nagrada ima još jednu veću težinu, zato što je predlažu kolege i kolege ocenjuju da ste bili najuspešniji u prethodnoj godini. S druge strane, ova nagrada je i obavezujuća, zato što prosto zahteva od vas da se trudite da budete još bolji. I ova nagrada nije samo moja, nego je i moje institucije, bez čije podrške ja danas ne bih bila ovde pred vama i ne bih bila dobitnik ove nagrade. Direktorka gradske biblioteke Jasmina Ninkov ističe da je velikim zalaganjem svih zaposlenih u prethodnih godina dana ta ustanova ostvarila rezultate koji su premašili sva očekivanja. Ona dodaje da je biblioteka grada Beograda jedna od onih ustanova koja kada je najteže daje svom gradu najviše. Nabavili smo 70.000 knjiga, preko 3.000 i nešto programa i mislim da smo postigli zaista izuzetne rezultate. Uvek je najčitanija Ninova nagrada, kada se dobije, pa sada u narednoj godini, ali ljudi zaista čitaju sve. Interesuju su ih različite stvari, ne samo književnost, interesuju ih i zdravlje, i ekologija, i šta se dešava sa našom planetom, različite stvari. Ovo je veliki grad i interesovanje su različite. U Sekretarijatu za kulturu podsjećaju da biblioteka grada ima preko 100 ogranaka i pozivaju sve članove, ali i one ljude koji će to tek postati, da izaberu i pročitaju neke od poznatih domaćih i stranih naslova. Aleksandar Pejčinović, čitalac godine, je naš gost. Još jednom hvala što si ovde. Imaš li tremu kad se ovako upale kamere i kad se nalazimo u nekom ozbiljnom studiju? Pa, obično imam pred izjavu, ali kad dođu kamere ja se nekako opustim, a da u suštini imam malu tremu. Kako da pomognemo onima koji su trenutno neodlučni koju knjigu da pročitaju, ako imaju baš toliko godina koliko i ti? Dakle, imaju punih 11 i uskoro će u 12. Pa, moj savjet je da onda uzmu obe i koja im više privuče pažnju, koja im se više svidi, nju neka prvo pročitaju, ali ako su nezainteresovani, onda ne mogu im pomoći, nema im pomoći. Za nezainteresovane nema pomoći? Pa prosto jedini način možda da uspe jeste da taj neko uzme i da se totalno koncentriše na knjigu i ako ga ne zanima, pa će mu postati bolja pažnja i bit će koncentrisaniji na sve što radi. To nema veze samo sa čitanjem. To poboljšava i koncentraciju i rad i aktivnosti i sve ostalo. Koliko vremena dnevno ti provedeš čitajući? Pa ja obično, cijela kuća je ispunjena knjigama, i moja soba i radna soba i sve. Pa ja čitam vrlo često u slobodno vreme i kad god imam vremena, naravno, nije mi problem da ostavim nekih pola sata da pročitam nekoliko knjiga.
nemaš ono da obavezno svakog dana moraš da pročitaš po toliko i toliko strana? Pa nema, mene to prosto samo vuče, a ne... A kad te neka knjiga povuče toliko da ne možeš da je ostaviš, jesi li nekad zakasnio u školu jer si tokom čitave noći čitao? Pa nisam zakasnio u školu jer stalno idem prepodne u školu, pa nemam problem sa tim i obično čitam pred spavanje neke knjige, obično zabavne knjige pred spavanje, a u toku dana se koncentrišem na ove misaone i gde treba da se mućne glavom malo. I kad kažeš svojim drugarima u razredu da čitaš, mučno li oni glavom i kažu li bravo ili kažu pa ima i boljih zabava od te? Zavisi kakav je ko tip čoveka, znači da li su oni u smislu sportisti, da samo ih zanima sport i da samo igraju fudbal, košarku i ostalo, zavisi da li su, ne mogu reći štreberi, nego zavisi da li samo uče, da ne vide ništa oko knjige, ili zavisi da li igraju igrice i da li su na kompjuteru. A imaju oni štrebera koji sve u školi znaju, koji uvek su spremni za svaki čas, a ne čitaju lektire? Pa u principu nema takvih, nema. Mislim da nema, uvek makar nešto znaju, ako ništa makar nešto znaju da objasne bar ko, da objasne sažet o knjizi, da kažu pisca i temu radi. Zbog čega ti voliš da čitaš? Šta si ti pronašla u čitanju kao strast? Pa u principu meni je sve zanimljivo u knjigama. Od toga da su zanimljiva dešavanja, događaji, likovi, pa sve do toga način na koji pisac se stavi u ulogu to lika i način na koji on to objasni. Jesi li pročitao neku knjigu za koju si po čitanju, kad zatvoriš te korice, rekao žao mi je što ovo nisam ja napisao, ovaj junak jako podseća na mene? Pa u principu, ja obično mi se sve knjige čitaju i mogu da se nađem u ulozi svakog pisca i svakog lika. U principu, pisac stavi sebe u oči lika i onda glumi kao da je to on i šta bi on u suštini, kao ono da sam ja taj lik, šta bih uradio i tako se u principu piše. A razmišljaš o tome? Pa, kako kad, zavisi da li treba da pronađem nešto, da napišem nešto, da izmislim nešto. U principu, to može biti svestrano. Ti si nam doneo nagradu koju si dobio, ja sam pogrešila na početku i odmah si me ispravio da je to 87. rođendan biblioteke. Hvala ti za razumevanje. Ovaj program traje baš dugo, izbunila sam se. Nema veze, svakom se dešava i najboljima se dešava. Hvala ti na tom razumevanju. Ti meni reci, kakav je osjećaj da te neko proglasi za čitaoca godine? Pa, osjetio sam se pun sebe i u centru pažnje, što ja volim obično budem u centru pažnje, ali u principu ne baš toliko, nisam očekivao da će baš toliko biti važno i da će me puno ljudi zvati da popriča sa mnom. Mislim, meni je zanimljivo naravno da budem i pred kamerama i da budem u centru pažnje, ali nisam očekivao toliku pažnju. Da li misliš da će tvoja drugarica, devojčica iz tvojeg razreda i iz tvoje škole, danas dok budu gledale tebe na malom ekranu, reći kako bi bilo super kad bi svi dečaci u našoj školi bili ovakvi, ili će reći bolje je ovaj koji ima loše ocene, koji ne zna tako razborito da govori kao ti, i neko ko želi da bude u centru pažnje nekim potpuno drugačijim vrednostima nametnuta? Pa, u principu, neke obično su devojčice u našem odeljenju, devojčice su, dakle, ne mogu reći bolje, ali zainteresovanije su za gradivo i više će naučiti i pre će spremiti neki projekat nego dečaci. Dečacima je to dosadno i oni u principu ne vole baš toliko. Postoji li neko ko te pitao, Aleksandre, šta bih mogao da čitam, da si ti, poznajući tog dečaka i njegov temperament, njegove interesovanja, pretpostavio koja bi knjiga mogla da mu se dopadne i da si nekog svog školskog druga uvuka u taj čudesan, čaroban i maštovit svet knjige? Pa vrlo je teško to reći, uraditi, izvesti, ali u principu moguće je ako taj neko sluša korake i potrudi se svim silama i snagama da
uspe. Kad su tvoji afiniteti prema knjigama u pitanju, koje knjige bi trebalo da pročita svaki đak do četvrtog razreda osnovne škole? Do četvrtog. Pa do četvrtog mislim da treba u principu možda neko vreme, ne možda grešim, ali mislim da bi trebalo dnevnike čitati i neke zanimljive knjige da budu, da ne budu neke gluposti napisane samo da bi se napisalo i izdalo u nekoj izdavačkoj kući, nego da bude, treba u principu da to bude neka knjiga koja ima smisla, zabavna je, a i treba malo da se razmisli. U principu, ja volim takve knjige. Ti proveriš šta je sadržaj knjige pre nego što iznemiš iz biblioteke? Pa ja po naslovu mogu da zaključim u principu šta, o čemu se radi, otprilike. Danas je 20. dan januara. Šta ćeš čitati danas kad se vratiš kući? Pa, budući da slavim slavu, ne znam da li ću imati vremena, ali naravno ja ću se potruditi da predveče bar nešto pročitam. Hajde da budemo korisni za sve one goste koji će danas u Dom Pejčinovića, koje knjige bi voleo da pročitaš, ajde ih imaš u biblioteci tokom čitavog života, šta da ti poklone oni koji će danas kod tebe? Pa ne idu kod mene, nego ja idem kod maminih rođaka. Mada u principu najviše volim kada se čita i kad su svi zainteresovani, recimo na Geronima Stiltona, to mi je super knjiga, zabavna je, ima smisla i nisu neke nebitne stvari zapisane. Iako baš ono pisac misli da treba to da napiše, on to napiše u zagradi na kraju, na početku knjige, na onom malom delu da to piše kao opis knjige. I kako se zove... Mislim, ima mnogo, ne mogu reći omiljenih knjiga, ali u principu neke od omiljenih knjiga su mi Geronimo Stilton, nemam omiljeno pošto je on mnogo knjiga izdao. Onda od Uroša Petrovića Zagonetne priče i Mračne tajne. Od Jack Londona Beli očnjak i od Renegija ova Bela griva, naravno. To mi je malo i tužno, ali zabavno. Mislim, zanimljivo u početku, ali tužno što na kraju mora da nastrada konj. Želim vam svima da uđete u svet knjige na način na koji to jeste moj gost, čitalac godine. Hvala ti što si bio ovde, Aleksandar Pečinović. Hvala vama na pozivu još jednom. Još jednom iskreno hvala što si bio, a pre svega na tome što, i tome se mnogo nadam, da će bar jedan tvoj drug danas i drugi drugarica shvatiti o čemu pričaš i da će inspirisani načinom na koji razmišljaš pročitati bar jednu knjigu do raspusta. Pa u principu sve zavisi, već sam rekao, nadam se da se ne ponavljam, ali nema veze, nije bitno, reći ću opet za svaki slučaj. Kako se zove, zavisi kakva je osoba. Ti si super osoba. Hvala. Potpuno si super i znala sam da ćemo biti oduševljeni tvojom pameću i svim onim što si sobom doneo kod nas. Aleksandar Pejčinović i cele godine bio je naš gost. Smejao se nekoliko puta, to mu nije u opisu radnog mesta. To da se divne dame, stjordese, smeju dok nas služe obrocima i utiču na to da se u avionima osjećamo sigurnije, to je tema kojom se bavila naša Milena. Evo, izvrte.